mnogi preporučuju zeolit za mnoge bolesti. Ono što je interesantno za zeolit i što je mene fasciniralo, zeolit je mineral, to je u stvari kao glina, koja je nastala pre hiljada miliona godina, na jedan jedini način nastaje, a to je način kada se vulkanska lava spoji sa morskom vodom. Znači, to je jedini način da zeolit nastane. Možete da zamislite koliko je retko, koliko je redak on u svetu, a kako, na koji način nastaje. Da bi on nastao, znači mora da dođe do spajanja vulkanske lave i morske vode. To je jedan proces i na taj način se stvara prirodni zeolit. Zašto je zeolit toliko bitan i zašto je on toliko važan i zašto je on nama može da pomogne kao preventiva, znate, to je nešto fantastično. Zato što je zeolit neelektrisan negativno, a svi otrovi koji se nalaze u našem organizmu, živa, aluminijum i svi otrovi iz raznog povrća, iz voća, iz lekova koji se talože u našem organizmu kad unosimo hranu i lekove, u našoj jetri, u crevima, u krvi, svuda su pozitivni. Znači, svi otrovni elementi su pozitivni. Zeolit je negativan. To je toliko jednostavno, evo ja vam najjednostavniji mogući način objašnjavam. Zeolit kada se popije i unese u organizam, on pokupi svo kao negativan, pokupi sve otrovi iz našeg organizma, i izbaci ih, spoji se sa pozitivnim otrovima, znači otrove zovem gvožđe, živu i sve te elemente, olovo, sva pozitivna naelektrisanja u našem organizmu koje nam nisu potrebne iz jetre, iz bubrega, iz celog organizma, ih pokupi i tako ih izbaci van. Zeolit se uopšte ne zadržava u našem organizmu. Se izbacuje u istom sastavu u kakvom se unese. Černobilj je očišćen od radijacije na taj način što su tone i tone zeolita prekrile. Rusi su prekrili celo to polje Černobilja i tako je uništena na neki način smanjena radijacija. U stvari, radijacija bi tu bila hiljadama godina, međutim, zeolit je uništio i radijaciju i sada tamo postoje i životinje i biljke i ljudi hodaju i šetaju i trenutno je Černobilj jedno turističko mesto koje posećuju turisti, jel? To je jedno. Drugo, možda niste znali da su Englezi reku Temzu očistili zeolitom. Zeolit mora da se kuva u specijalnim sudovima, u specijalnim, znači, tim mašinama, aparatima, na 480 stepeni i onda da se on dobro isuši, iz njega se iscedi sva voda, on mora da bude totalni prah, ali toliko minimalni mikrobne čestice, taj prah mora da bude, da se dobro očisti, jer kada je on u zemlji, on pokupi svu radijaciju koja se nalazi i nečistoću oko, znači u tom podnožju gde se nalazi. Zeolit postoji i kao kamen. Sertifikat da je pravi zeolit, parče zeolita, evo u ovom obliku pored vas. Znate, evo, to je zeolit pravi, vidite kako izgleda. Su pravi minerali jer imaju, ja sam evo i snimila i ovde čuvam, sertifikat da je ovo pravi zeolit mineral koji je nastao u Indiji, a takođe ako ste u mogućnosti pronađite i ovako kupite parče zeolita koje će da vas čuva, vašu kuću, vašu porodicu od svih zračenja. Pijem svakog dana, evo vidite ovako, uzmem ovde je kaščica u kutiji i ima ova mala i ova veća, ja uzmem ovu veću i ovako uzmem da je napunim, ali poravnam, evo ovako. I vidite, stavim je ovde u vodu. Kako se rastvara, odlično. Ja to promešam malo. Eto, ako promešam.
i ono što je važno, on se odmah popije. I tako nešto vrlo jednostavno, kao voda se popije. Ništa, popije se to cijelo odjedno i vidjet ćete koju energiju dobijete čišćenje organizma 100%. Zeolit je nešto što čisti naš organizam, može svima nama da spasi život. Zeolit je čarobni kamen, čarobni mineral. Od toga je, znači, izbacuje sve otrove iz našeg organizma koji nam nisu potrebni. Zeolit je detoks, znači čisti totalno naš organizam. Zeolit, klinoptinolit. Može da se koristi kao preventiva, a zeolit može da se koristi kao lek. Zeolit je registrovan u Rusiji kao lek i od njega se prave preko 80 proizvoda. Zeolit se koristi u ovakvom obliku, znači kupuje se u prahu i mora dobro da se preradi da bi bio dobar i da bi mogao da se koristi. Jedini pravi zeolit koji može da se koristi, a postoji mnogo vrsta zeolita, to je ovaj klinoptilolit. Znači, zeolit klinoptilolit. To je jedini pravi zeolit koji može da se koristi, koje leči mnoge bolesti. Takođe, od zeolita se prave mnogi lekovi na Kubi. Koristio i Fidel Castro i mnogi. Ovo je jedan medicinski proizvod, kako ga reklamira ova nemačka firma koja ga proizvodi. Inače, zeolit je važno da bude čist zeolit i ovaj zeolit je pronađen u Norveškoj kao mineral, a prerađen je onda u Nemačkoj. Za zeolit je važna i najvažnija prerada, jer zeolit je neupotrebljiv, apsolutno neupotrebljiv kao mineral kada se izvadi iz zemlje. I ne samo neupotrebljiv, nego je otrovan, jer on kao negativan i kao takav u zemlji, on je pokupio svu radijaciju koja se nalazi i sve otrove iz zemlje. Mora da se preradi i da bude u ovakvom obliku, kao što je ovo, prah, da bude kuvan i prerađen na 480 stepeni, tačno se zna, i samo ovakav prah može da se koristi i da bude u upotrebi. Sve ostalo ne može. O zeolitu želim da vam ispričam kako leči kancerogene bolesti, gde su studije pokazale da je odličan kod kancerogenih bolesti, takođe i kod ljudi koji primaju hemoterapiju. Apsolutno nešto fantastično, ljudi se mnogo brzo oporavljaju ako primaju hemoterapiju. I preporučuje se da se koristi